Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pripremamo jelo koje se zove ember leveš. Znate kako kažu, mirisi i ukusi iz detinjstva nikada ne izblede i tako je upravo i sa ovom tradicionalnom mađarskom čorbom koja u sebi nosi ne samo bogatstva ukusa nego i čitavu priču mog detinjstva. Inače, prvi put ovu čorbu probala sam kod svoje ujne u Budimpešti kada sam bila još dosta mala i ukus mi je stvarno ostao i zaista je posebna. Ona je bila vrsna domaćica i od onih žena kod koje je svaki ručak bio toliko božanstven, mirisan i ukusan. I uvek je ember leveš imala nekako posebno mesto u mom srcu jer nije samo obično predjelo, u mnogim mađarskim kućama to je i glavno jelo za porodični ručak, pogotovo nedeljom. A sada mi da krenemo sa samim receptom. Kao što ste vidjeli, koristim širpu oko 4,5 litre zapremina. Sipala sam malo ulja tek da pokrije dno. Kada se ulje zagrejalo, dodala sam jednu veliku glavicu crnog luka koju sam dosta sitno iseckala. Pa stavila da se luk blago prodinsta. Potom sam ovdje spremila i oko 3 čena bijelog luka, možete slobodno i više i manje. Usitnit ću ga baš dosta sitno i tako pripremiti. Dinstamo blago crni luk. U mađarskoj kuhinji luk je osnova skoro svakog jela jer daje dubinu ukusu i bogat miris. Ja ću malo posoliti da brže pusti sok, pa ga lagano dinstam dok ovaj naš crni luk blago ne omekša. Kada omekša, dodat ćemo i beli luk. Beli luk je tu da podigne aromu i da doda onu blagost i lekovitost. U Mađarskoj ga koriste ne samo za ukus, već i kao prirodni lek i ne samo u Mađarskoj, već svuda, pogotovo zimi. Sada na red ide biber. Blago ćemo sve da zajedno umešamo. Dodajte biber po vašem ukusu. Znate da je mađarska kuhinja prepoznatljiva po tome da je dosta hrana začinjena, ali vi začinite prema vašem ukusu. Blago prodinstajte. Ovu čorbu pravit ćemo sada baš kako je moja ujna pravila i ona je uvijek govorila da su pileća leđa najbolja za čorbu zato što daju puno ukusa i masnoće, a meso je sočno, još ako imate domaće pile onda je još bolje. Ovako ćemo nekako da iseckamo pileća leđa na što sitnije kocke. Ne treba ovdje puno mesa, zapravo ember leveš inače u mađarskoj kuhinji se ne priprema sa mesom, ali vam ja sada dajem moj, da kažem, porodični recept i mi smo ga uvek spremali ovako sa mesom, tako da vi možete koristiti meso, a i ne morate, naravno u svakom slučaju bit će dosta zasitnije sa mesom. Luk je sa začinima lepo omekšao, pa ćemo da dodamo i ova pileća leđa seckana na kocke i prvo ćemo blago da izdinstamo meso. Ukoliko imate kod kuće malo putera, možete dodati ovako jednu malu krišku putera ili ako nemate možete koristiti i vrlo malo margarina, jednu malu kašikicu. Puter dodajemo za dodatnu punoću ukusa. Sada ćemo sve to lepo lagano da promešamo, pa ukoliko treba po potrebi možete podliti vrlo malo vode. Ja mislim da nisam dodala ovdje ni 20 ml. Sada ću da smanjim vatru, da je stišam na ispod srednje ili na srednje, da pokrijem i da ostavim blago da se dinsta dok mi ne pripremimo ostatak povrća. Za ovu čorbu je najbolje da pripremite onako zelen vezu, barem sam je ja tako spremila. Ovdje ima otprilike oko 5-6 šargarepi, neke srednje veličine i jedan manji paškanat. Iseckat ćemo paškanat na sitno, a potom ću i ovih 5 šargarepi da iseckam ovako na neke malo može slobodno biti i krupnije kolotove, mada to ostavljam vama na volju. Šargarepa daje onu prirodnu slatkoću, a zelen onu posebnu svežinu. Dok se naše meso blago dinsta, mi smo pripremili deo povrća i ja uvek praktikujem ovako da spremam jer na taj način štedim vrijeme. Blago ćemo da promešamo, možete sada malčice da pojačate vatru, pa ćemo unutra da dodamo prvo seckanu šargarepu i zelen. Blago umešajte da se sve lijepo poveže i jako lijepo zamiriše.
U ovom trenutku dodajem i jednu kašiku slatke mlevene crvene paprike. Bez nje ovo ne bi bila mađarska čorba. Paprika je ponos mađarske kuhinje, nekada se sušila na prozorima kuća, a sada se koristi u svemu, od gulaša do najjednostavnije supe. Pustite da lepo povrće popremi ukuse, a za to vrijeme pripremit ćemo i ostalo povrće. Ja ću ovdje iskoristiti 2 krompira. Seckam ih, kao što vidite, na veoma sitne kocke. Krompir čorbi daje gustoću, ali i fino će nas zasititi. Kućom se širi već tako lep miris od onog dinstanog povrća i ja jedva čekam da privedemo ovaj recept kraju. Dodajemo sitno iseckana 2 krompira, dodajem 1 kašiku vegete i malo mlevene ljute paprike mešane, a vi dodajte neke začine po vašem ukusu. Ako ne koristite vegetu, onda iskoristite samo so ili već začinite po vašem ukusu. Sada ćemo lepo sve da izmešamo zajedno, da se sada i krompir poveže i da poprimi fine ukuse i ovo je zaista jedna božanstvena i predivna čorba. Dodat ćemo i stabljiku celera. Znate da ja uvek stabljiku iseckam na veoma sitne komadiće, zamrznem i onda uvek imam ovako za čorbe. Dodajte proizvoljno ukoliko imate, daće stvarno jako lep ukus i miris. Što više imate tog svežeg povrća, ova čorba će biti posebna. Inače, ember je zapravo prevod da se ovo zove bogata čorba. I zaista jeste tako, jer vidjet ćete na kraju. Sada možete isprobati, pa po želji, ukoliko vam je potrebno, možete još dodatno malo posoliti. Ja sam ovdje dodala još pola kašike soli. I za kraj dodat ćemo oko 3 lista lovora. Lovor daje onaj poseban ukus koji ostaje u pozadini i mogu slobodno reći da bez njega ukus nije isti. Blago ćemo da pomešamo sada sve zajedno i da prelijemo sa tačno 3 litre vode. Još ćemo pomešati i isprobajte ukus da li vam je dovoljno sada slana. Ako treba, dodajte još nekog začina. Sve zajedno pomešajte i ostavite da se lagano kuva. Dok čekamo da se sastojci iz ove naše čorbe lepo skuvaju i omekšaju, mi ćemo da pripremimo neke posebne dodatke koje ovu čorbu čine zaista posebno. Treba će vam otprilike 2, 3, 4 jaja, zavisi od vašeg ukusa. Ono što sada radim jeste da sam pripremila odvojeno činice i sada ćemo da odvojimo posebno žumanca. Ne znam da li ste nekad probali da pripremite čorbu na ovaj način, da li ste nekad vidjeli uopšte ovakvu čorbu, ali mislim da će vam se jako dopasti. Ja sam sa ovim jednim žumancetom imala peh jer nije bilo dovoljno sveže pa sam ga bacila, jer u ovoj čorbi je stvarno jako važno da imate cijelo žumance, tako da ću iskoristiti 3 žumanceta i iskoristit ćemo 3 belanceta ovako zajedno. Možete odneti u frižider do upotrebe ova žumanca, a što se tiče belanaca, njih je potrebno samo da ovako u jednoj činici blago umutite. A ja prosto jedva čekam da mi javite utiske da li ste nekada probali nešto slično i kako vam se ovaj recept dopao, jer je ovo stvarno posebno meni drag recept. Pripremamo još jednu činiju, dodat ćemo ovako 2 superne kašike kiselog mleka ili možete koristiti i kiselu pavlaku ako je imate. Jako mi je pogodan ovaj poklopac i obožavam da ga koristim od kad sam ga kupila. Iskoristit ću i limun, podelila sam ga na pola, dovoljno je da iskoristite pola soka od jednog limuna. Ukoliko nemate limun, možete iskoristiti i sirće, pa dodajte unutra u kiselo mlijeko. Sve ćemo zajedno da umutimo ovako sa mutilicom, ne morate mnogo dugo, tek toliko da se sve poveže. Ova mešavina će čorbi dati onaj fini, kremasti i blago kiselkasti završetak. Možete odneti ovu mešavinu u frižider dok meso i povrće ne omekšaju i ne budu spremni za dalje korake. Kada je čorba gotova, ja ću dodati sveže listove celera. Znate da uvijek i peršuni celer iseckam na sitno, zamrznem i tako uvijek imam pripremljeno. Ništa ne osveži jelo kao miris svežeg začinskog bilja.
Promešajte, prošlo je otprilike nekih 45 minuta, meni je to bilo sasvim dovoljno da meso lepo omekša, kao i povrće. Zatim, prvo ćemo da dodamo svako žumance posebno. Vrlo je interesantna priprema i evo dok ja sada ovo radim, baš bih voljela da čujem vaše utiske. Da li ste nekada pripremali nešto ovako slično? Baš deluje onako i na neku restoransku pripremu, izuzetno je posebna. Čekali smo da voda proključa, sa 3 litre spustila se na 2,5 litre. Ja sam dodala možda još mrvicu vode, promešala. Kada je voda počela da vri, spustila sam žumance jedno po jedno i sačekala nekih par minuta da žumanca budu skuvana. To otprilike ovako izgleda. Ja sam vam sada namerno usporila kako biste mogli da vidite ukoliko prvi put pripremate jelo na ovaj način. Kada su žumanca gotova, ulićemo i mešavinu belanaca, pa ćemo to sada lepo sve zajedno da promešamo. Temperatura ringle, kao što sam već rekla, može biti slobodno oko srednje ili nešto iznad srednje, to će biti sasvim dovoljno. Sada ćemo da mešamo i zajedno sa belancima, ali pazite da nam žumanca slučajno se ne prepolove, jer je baš to u tome da tako izgleda čorba jedinstveno i bogato. Lepo zajedno promešajte, pa kada je sve gotovo možete uzeti i onu smesu od kiselog mleka, pa dodati ovako 1 do 2 kutlače tečnosti, tek toliko da se temperatura ujednači i u ovoj posudici, a i u čorbi. Pa onda polako dodajte ovu mešavinu tako što ćete promešati i dodati u čorbu. Lagano dodajte unutra i sve zajedno pomešajte, a rezultat pa kao što vidite. To je čorba koja izgleda jako bogato, miriše neodoljivo i ima onu domaću toplinu, jer Amber leveš nije samo hrana za mene, to je priča o mojoj porodici, o sećanjima i o ljubavi koja se servira na tanjiru. Ja sam vam sada od srca podelila ovaj recept i nadam se da ćete poželiti i vi da je pripremite. Zajedno se još sve krčka možda nekih minut, 2 i onda je sve spremno za serviranje. Inače, čula sam dosta priča za ovu čorbu da u Mađarskoj nazivaju i bogata čorba za siromašne, ali ja to ne bih sigurno tako nazvala. Ovo je itekako bogata, mirisna i preukusna čorba koja slobodno može da prođe i kao glavno jelo, kao glavni obrok jer je poprilično zasitna. Ova količina jaja sasvim je dovoljno da vas lepo zasiti za jedan obrok. Jedan je od mojih sigurno favorita kada su u pitanju čorbe i kada sam na nekoj ishrani i želim da malčice smršam, onda obavezno pripremam ovako čorbe i meni je stvarno dovoljna i može da me zasiti. Možete naravno jesti i uz hleb, pogotovo muški. Ja se nadam da ćete ovaj recept isprobati. Mnogo se radujem svakom vašem novom komentaru, posebno ako ste tek prvi put otkrili ovaj recept, onda će mi biti još posebno drago, ili ste negde probali pa zaboravili. U svakom slučaju, mnogo mi je drago da je isprobate. Za sam kraj ja ću u svoj tanjir i po svojoj želji dodati još malo jabukovog sirćeta. Ovo naravno ne morate, to je stvarno moj ukus i ja tako volim. Mađarska kuhinja je za mene zaista posebna i zbog toga ima mnogo recepata kod mene na kanalu, jer zapravo sva jela koja sam naučila da pripremam sam naučila od svoje mame, ona od bake. Tako da kod nas ima posebno mesto u srcu i to nije samo hrana, to je kultura, gostoprimstvo i osjećaj zajedništva. Tako da nadam se da sam i to probudila u vama. Pišite mi da li imate vi tako neke posebne recepte. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.